I pozdrav svima, ja sam Đorđe, a vi ste na kanalu Lične financije. Mesto za sve finansijske i investicione teme. Prošle nedelje je bio video o tome kako prebaciti novac na Interactive Brokers. Naravno, svi su, bili oduševljeni, zahvalili se i tako dalje, tako da hvala vam puno na lepim rečima. Verujem da sam vam pomogao, tako da ako nekom slučajno ovo ne prolazi, javite se naravno. Međutim, javili su se i neki drugi komentari, gde su sad ljudi zbunjeni kako da otvore nalog, kako da pronađu neki ETF, kako da kupe, kako izgledaju ti nalozi i tako dalje. Iako sam ja ove klipove već pravio ranije, očigledno je da ljudi ne mogu da ih pronađu tako lako, tako da sam odlučio da snimim, to jest da samo izmontiram jedan video, gde će biti proces pravljenja Interactive Brokers računa, pa onda proces prenosa novca, pa onda izbor ETF-a i na kraju kupovina ETF-a na Interactive Brokers platformi. Tako da će ovo sada biti jedan zaokružen proces i verujem da će ovo najviše značiti onim početnicima koji tek počinju sa investiranjem. Tako da, ako ste već sve ovo gledali, verujem da vam ovaj video neće baš toliko koristiti. Ali eto, pravim ga čisto da na jednom mestu imate sve od A do Š. Tako da, napominjem, ovi videi su već objavljivani, tako da ću ih ja samo namontirati da sada idu jedni za drugim u nekom hronološkom redu. Tako da, ako tek počinjete, onda naravno zavalite se, uživajte i naravno uzmite nešto i zapisujte korake, čisto da znate kako sve to izgleda. Da počnemo polako. Prva stvar koju treba da uradite je da kliknete link za registraciju na Interactive Brokers koji se nalazi ispod videa. Kada to uradite, dobit ćete sliku koju vidite na ekranu. Kao što smo već rekli, ovaj link je affiliate link pomoću kojeg benefit imamo i vi i ja. I naravno nema nikakvog troška za vas. I sada idemo na ovo plavo dugme Open Account. Sada dobijamo prozor u koji ubacujemo podatke. To jest naše kredencijale koji će nam služiti za pristup platformi. To su mail adresa, korisničko ime, koje nije vaše lično ime, zatim šifra, potvrda šifre i država u kojoj se nalazite. Jako je bitno da prilikom postavljanja šifre odredite sigurnu šifru koja će imati i velika i mala slova, brojeve i specijalne karaktere kao vid neke dodatne sigurnosti. Kada smo sve uneli, idemo na plavo dugme Create Account. Sada prelazimo na novi prozor, ali pre nego što nastavimo dalje, ja bih potvrdio mail adresu. Ovo ćemo uraditi tako što ćemo kliknuti na ovo plavo dugme Confirm. Sada ćemo preći na vaš email nalog u novom tabu, gde ćemo vidjeti poruku sa adrese Interactive Brokers Client Services. I tu idemo na Confirm email. Ovo će potvrditi našu unetu adresu i vratiti nas nazad na Interactive Brokers sajt. Sada imamo zadatak da izaberemo tip našeg brokerskog računa. Ovaj korak je jako bitan zato što jednom kada izaberemo tip računa, ne možemo se vratiti nazad i vršiti izmene. Znači, vodite računa šta birate. Pred nama su tri opcije. Individual. Ovo je račun kojim upravlja samo jedno lice i vezan je za jedno lice. Ovaj tip računa sam ja izabrao. Kao drugo, imamo joint. Ovo je račun kojim upravljaju dva lica i najčešće se koristi kada bračni partneri investiraju zajednička sredstva. Naravno, ukoliko ste u braku, vi uvek možete izabrati da imate dva odvojena individual računa, ali tada imate duple transakcione troškove. Ali je kasnije lakše u slučaju nekog, ne daj Bože, razvoda. Tako da izaberite šta vam više prije. I kao treće imamo retirement account, ali ovaj račun je dostupan samo za korisnike koji su poreski rezidenti Amerike, tako da nema poente da pričamo o njemu. U svakom slučaju, izaberite između individual i joint šta vam više odgovara i kliknite na plavo dugme Start Application. Sada prelazimo na novi ekran i ovdje upisujemo lične podatke. Krećemo od imena i prezimena, gde je bitno naglasiti da se piše bez specijalnih karaktera, već se upisuje onako kako vam stoji u pasošu, na primjer.
Znači, meni će umjesto Đorđe pisati Dorde i tako sam to upisao prilikom registracije. Potom imamo adresu, grad, poštanski broj i broj telefona. Također, ako imate drugačiju adresu za poštu ili nešto od ovih ostalih stavki, to vas molim da obeležite onako kako je to realno u vašem slučaju. Nastavljamo sa unosom ličnih podataka i sada upisujemo datum rođenja, bračno stanje, broj zavisnih članova porodice, poreski domicil, to jest poresku rezidentnost i poreski identifikacioni broj, što će u slučaju nas kao fizičkih lica biti naš JMBG. Potom, ispod idemo na potvrdu identiteta, gde upisujemo podatke iz nekog ličnog dokumenta. Moj predlog je pasoš, s obzirom da iz nekog iskustva lakše prolazi proveru od lične karte. Biramo državu koja je izdala dokument, zatim biramo vrstu dokumenta u drugom polju i na kraju unosimo broj dokumenta. Ako ste izabrali pasoš, ovaj broj će biti u gornjem desnom uglu na onoj prvoj stranici gde je vaša slika. Sada dolazimo do našeg radnog statusa, gde ubacujemo kako trenutno zarađujemo za život i ispod koji su izvori kapitala koji će biti investiran na platformi. Ja sam izabrao da sam zaposlen i kao izvore kapitala sam izabrao income from employment, dividend income i market trading profits, što je i realno u mom slučaju. Ako se kod vas javlja nešto drugo kao izvor kapitala ili možda zarađujete na neki drugi način, molim vas izaberite odgovarajuće stvari s obzirom da će u narednim koracima biti potrebno da unesemo dodatne detalje. Sada dolazimo do pitanja da li u bližoj porodici imate lice koje je zaposleno kao broker, investicioni savjetnik ili zaposleni u nekoj kompaniji koja pruža finansijske usluge. I gotovo sam siguran da će u 99% slučajeva odgovor biti ne. I sada ispod, pošto sam ja izabrao da sam stalno zaposlen, potrebno je da unesem podatke o kompaniji u kojoj radim. Nakon što smo ovo završili, krećemo na nešto finija podešavanja računa. Kao prvo, biramo osnovnu valutu računa i po defaultu će ovdje biti stavljen američki dolar. Ali meni lično odgovara evro više, tako da ću ja ovo promeniti i staviti evro. Naravno, ako vama odgovara dolar, slobodno ostavite. Ono što je svakako preporuka, jeste da menjačke poslove iz jedne u drugu valutu ne radite na samoj platformi, već da kupite odgovarajuću valutu pre uplate na brokerski račun. I još dodatno imamo obavezu da izaberemo bezbednosna pitanja koja će nam biti postavljena u slučaju gubitka podataka za login i ukoliko bude potrebe za potvrdom identiteta. Dobro zapamtite odgovore na ova pitanja ili sačuvajte odgovore na nekom bezbednom mestu. Sljedeći korak je potvrda broja telefona. Na mobilni telefon će vam stići kod koji treba da upišete u prozor koji vam je iskočio. Ukoliko kod nije stigao, pokušajte na ovo dugme Resend Confirmation Code. Ako vam ni tada ne stigne kod, proverite broj telefona koji ste ubacili, moguće je da imate grešku. Sada imamo opciju da izaberemo između Cash Account i Margin Account. Ja sam izabrao Cash Account, što je neka moja preporuka za sve početnike, zato što u ovom slučaju možete da investirate samo onaj novac koji imate na brokerskom računu. Margin account daje opciju da se zadužite i pozajmite novac od brokera kako biste i taj novac investirali, što svakako ne preporučujem. Dobra stvar je, ako poželite, negde kasnije kada steknete iskustvo, ovaj tip naloga možete da promenite naknadno, tako da ja bih krenuo sa cashom, pa ako vidite, ako imate samopouzdanja, vi slobodno prebacite na margin. Sad, ispod ubacujemo godišnji neto prihod, ličnu neto vrednost i likvidnu neto vrednost, čisto kako bi broker stekao osjećaj kakav smo klijent i koliko možemo da investiramo. Svakako da likvidna neto vrednost mora biti manja od lične neto vrednosti, a ukoliko se ne uklapate u neki od opsega, izaberite onaj koji vas najbliže opisuje. I za kraj biramo koji je naš investicioni cilj. Ja sam izabrao growth, ali mislim da ovdje možete izabrati šta god poželite. Nekako mislim da su ovaj growth i preservation of capital najidealnije opcije. Nakon toga unosimo iskustvo u trgovini različitim hartijama od vrednosti.
Jako je bitno naglasiti da će u zavisnosti od podataka biti dodeljena i prava za trgovinu na samoj platformi. Tako da ovde treba biti što detaljniji. Na primjer, ja sam stavio da imam od 6 do 10 godina iskustva, što je tačno, da pravim od 1 do 10 transakcija godišnje i da imam široko znanje o akcijama. A potom sam na ovo dugme Add dodao razne regione kojima bih želeo da trgujem. I kada se sve završi, to otprilike izgleda ovako. Sada imamo još par koraka za popunjavanje. Prvi je prijava na Stock Yield Enhancement program, koji daje mogućnost investitorima da se prijave za mogućnost pozajmljivanja akcija brokeru, gde se te akcije dalje pozajmljuju ljudima koji shortuju te pozicije, a sve u cilju podele naknade koju će broker naplatiti na osnovu pozajmljivanja. Čisto da znate, ljudi koji shortuju vaše pozicije rade efektivno protiv vas, tako da neko možda neće želeti da se prijavi za ovaj program. A ispod samo popunjavamo kako smo čuli za Interactive Brokers. U nastavku popunjavamo poreske informacije. Srbija nema ugovor o izbegavanju dvostrukog oporezivanja sa Amerikom, tako da ovde stavljamo da nemamo pravo na poreske benefite. A isto to radimo i za Australiju, dok sa Kanadom imamo ugovor o izbegavanju dvostrukog oporezivanja, tako da iz padajućeg menija kod Kanade biramo Srbiju. Jako je bitno, ovo su podaci za Srbiju. Ako ste poreski rezident neke druge države, ovo se može razlikovati, tako da vas molim da se raspitate za vašu državu. I konačno, stižemo do momenta kada potpisujemo i potvrđujemo unete podatke. I to radimo tako što upisujemo svoje ime u ovaj text box i to upisujemo onako kako je prikazano iznad. Isto to radimo i sa pregledom ugovora koji se tiču kriptovaluta, pre svega jer je Interactive Brokers platforma koja sarađuje sa još jednom platformom koja se zove Paxos, tako da moramo da pristanemo na sve uslove i te druge platforme. Kada sve potvrdimo, platforma će nam izbaciti sve podatke koje smo uneli, da ih još jednom pregledamo, a ako je sve u redu, svojim imenom digitalno potpisujemo i predajemo podatke. Ako slučajno vidite da nešto nije u redu na ovom mestu, možete da korigujete sve što treba i da se vratite nazad. Uglavnom, ako je sve ok, čestitam, kreirali ste nalog kod Interactive Brokersa. Doduše, nije sve gotovo, s obzirom da su potrebne još neke dodatne verifikacije kako bi vaš nalog postao aktivan. Pre svega, potrebno je da verifikujemo naš identitet i tu potvrdimo podatke iz pasoša koje smo uneli ranije. Ovde imamo dve opcije za verifikaciju. Ja sam išao na ovu Manual Document Upload, gde je potrebno samo da slikamo prvu stranu pasoša i tu sliku uploadujemo na sajt. Kada uradimo upload, obavezno čekiramo ovaj box koji kaže This document also provides a valid current address, jer na taj način ne moramo da prilažemo dodatni račun za komunalije sa adresom kako bismo je potvrdili. Jako bitno jer nam štedi vreme. Kada to podnesemo, dobijamo potvrdu da je sve podneto i proces će se vratiti nazad na portal gde možemo čekati verifikaciju. Obično prođe par sati dok Interactive Brokers podrška proveri sve podatke. Eventualno, ukoliko se registrujete vikendom, morate sačekati prvi radni dan da se sve odobri. Ono što još možemo da uradimo je eventualno da uplatimo novac, s obzirom da uplaćeni kapital ubrzava proceduru registracije. Tako da ću ja sada prebaciti određena sredstva na ovaj novi nalog. Ja ću sada pokušati da vam pokažem kako izgleda proces slanja novca ka inostranom brokeru koji zaobilazi sve ove blokade. Generalno, moram odmah dve velike napomene da vam kažem. Prva stvar jeste da onaj Wise nalog koji sam ja pravio još pre 2 godine, za mene još uvek funkcioniše. I ja koristim i dalje dominantno taj način transfera novca. Za nove korisnike naravno to ne važi i apsolutno razumem vašu frustraciju. Tako da ja ću vam pokazati način, a vi ćete reći da li ovo za vas radi ili ne radi. Drugo, šta moram da kažem, jeste da se ovaj video snima početkom januara 2025. godine. I u ovom momentu ova metoda funkcioniše.
Da li će to tako biti za 3, 6, 9, 12 meseci, to niko apsolutno ne zna. Kao što je bio slučaj s onim prvim videom koji sam snimio, tako da vas molim za razumevanje. Ako ne bude nešto funkcionisalo, ne daj Bože, pratit ću situaciju i naravno snimiti neki update ako bude bilo nekog rešenja. A sada, hajde da se bacimo na to kako prebaciti novac od, da kažemo, domaće banke ka inostranom brokeru. U mom slučaju to će biti Interactive Brokers. Postoje neki preduslovi koje jednostavno morate da ispunite. Prvi uslov jeste da imate otvoren Interactive Brokers nalog. Ako nemate nalog, naravno, uputstvo i dalje važi, i dalje sve aktualno, možete otvoriti nalog po onom uputstvu i onda stati kada dođete do transfera novca. Zatim, potreban vam je devizni nalog, odnosno devizni račun, u domaćoj banci. Taj devizni račun, naravno, mora da ima i neki novac na sebi, jer ćete taj novac, naravno, prebacivati ka brokeru. I treći preduslov jeste da imate neku platnu karticu koja je vezana za taj devizni nalog. I onda ćete pomoću te kartice obaviti ovu transakciju. To su neki preduslovi. Ako nešto od ovoga nemate, slobodno pogledajte video do kraja da vidite kako sve funkcioniše i onda ćete naravno pronaći, odnosno otvoriti sve šta vam treba. I naravno, umalo da ne zaboravim, potreban vam je PaySend nalog. PaySend je ona aplikacija koju smo koristili još po onom starom uputstvu i vrlo verovatno već imate otvoren nalog na ovoj aplikaciji, tako da eto, samo treba malo da se podsjetite koji su vam username i password i verovatno to već imate. Tako da to su neke stvari koje su nam potrebne da bismo prebacili novac ka brokeru. A sada ću se prebaciti na računar i pokazat ću vam kako ovo izgleda iz same aplikacije brokera, odnosno sa samog računara. I evo me sada na Interactive Brokers portalu. Vidite svi kako to izgleda, ništa čudno. Ono što ja sad naravno želim da uradim jeste da želim da prebacim novac na ovaj moj portal. Tako da idem na ovu opciju Transfer and Pay i idem na Transfer Funds. Sad ja želim da uradim Deposit Funds. Ovo ostalo me ne zanima. Naravno, malo čekamo. Transfer from Wise Balance sam ja koristio do sada, a sad želim da ubacim neki novi metod i kažem da želim da ubacim evre. Znači vidite gore da možemo da biramo valutu. U zavisnosti od toga koja valuta je izabrana, različite opcije će biti dostupne. To pazite. Znači, ja prebacujem evre i ovo će izgledati ovako za evre. Idem na ovaj deo koji se zove Bank Transfer kroz SEPA, odnosno SEPA transfer, iako moja banka u Srbiji ne pripada SEPA sistemu. Vidjet ćete kasnije i zašto je to tako. Znači, idemo ovamo na Get Instructions. I evo nas na prvom ekranu. Save Bank Information, yes, želite da zapamtite ovo. Sending Institution upisat ćemo ovako PaySend PLC. Account number nemamo. Account nickname. Sad, ovo ću ja ovako uzeti pa ću reći Bank Transfer PaySend. Čak i bez ovoga. Znači ovako, Bank Transfer PaySend. I evo, hajde neka bude da želim da uplatim 500 evra u ovoj transakciji. Znači, stavljamo ovde 500 evra. I idem na Get Transfer Instructions. I kao što vidite, ovo je, da kažemo, račun kako će to izgledati. Ovo sada treba da prenesemo na PaySend i da pošaljemo novac sa PaySenda direktno. Tako da ćemo se sada prebaciti na PaySend i malo ćemo ići gore-dole dok sve ovo ne popunimo. Tako da idemo sada na PaySend. I vidite ovo, da vidim samo da li mogu malo samo da ga nacentriram bolje, ovo što piše Send Money, znači ovo ljubičasto dugme, na to dugme ćemo da kliknemo. Sad ovako, ja ovde imam neke, da kažemo, već predefinisane primaoce
i jednostavno Interactive Brokers nije na njima, već ću ja morati da dodam primaoca. Tako da idemo na New Recipient i sad ovde ćemo da vidimo gde se ovo nalazi. Kaže ovako. Znači ne želim na bank card, već želim ovo i recimo samo da vidim tu beneficiary. Dobro, ja bih rekao da je beneficiary bank Nemačka i Nemačka po ovom IBAN-u, tako da ćemo uzeti Nemačku. Samo da vidim da li mogu odmah ovako da upišem, mogu. Evo ga. I idem tu SEPA bank account. Kaže recipients IBAN. Recipients IBAN je ovo ovde. I ovo kopiram i lepim ovamo. Type of bank account, company, naravno. Recipient's full name or company name. Znači, recipient's full name or company name. Znači, sad ovako. Ja bih sad ovde trebalo da kažem in English letters i reference. Ovako, ja ću reći da je ovo recipient, iako je račun u banci, Interactive Brokers LLC. I šta je jako bitno? Bez ovoga nemojte da radite transfere, imat ćete problem. Vidite kako ovde piše payment reference i jako je bitno ovaj broj što počinje sa ovih U1 koliko već ili možda sa 2 već, ne znam ja, kroz pa vaše ime. Znači, ovo je jako bitno da upišete u PaySend kada budete slali novac. Reference, upisujem ovo. Samo da pogledam da li još možda piše tako, tako, dobro. Znači, upravo ovo što sam rekao, znači mora da se upiše ovo, jer jednostavno neće biti rešeno. Dobro. I idemo sada ovako i idemo, prvo ćemo ovde ići na finish, pošto sad naravno sve smo popunili. Samo da vidimo beneficiary, dobro, account title, dobro, to je to, idem na finish. Ok, i sada kada bih ja ovde otišao na transfer funds, samo da vidim da li slučajno ja ovde imam već neke stvari koje mogu da vidim. Ne, ok, nema veze. Idemo ovamo na continue. Sad ovako, ja želim da prebacujem evre i ja želim da prebacim, ovako, malo se ovde nešto zbunilo, 500 evra. I sad ovako meni platforma kaže ima neki fee koji se plaća. Sad, ne bi mi bili Srbi da ne nađemo i zaobilaznicu za ovo. Otvorite novi tab i ukucate PaySend promo codes, kao što ću ja sada da uradim. I evo, ovde već imaju neki kuponi, neki promo kodovi. I hajde da vidimo šta kaže. Evo, ovaj kaže da još važi. Dobro. Kaže send free. Ok. Dobro, sad on otvara ovo, nema veze. Have a code, yes. Hajde da probamo. Add. Ne radi. Dobro, nema veze. Ova metoda može da potraje, svakako. Uglavnom, da ne gubim vreme, jednostavno u ovom momentu nema kodova i ja ću sad morati malo samo da povećam ovaj iznos kako bih došao do tačno 500 evra koji će leći na moj brokerski račun, tako da ja treba stavim, čini mi se, 505 i tačno 500 evra će leći na račun brokera, jer sam najavio transfer od 500 evra. Tako da, idem na continue. I sad ja ovde već imam sačuvanu karticu sa koje ću da prebacujem, tako da ću samo nju da selektujem. I treba da unesem samo onaj trocifreni broj sa pozadine kartice koji ja znam. I sada samo imam ovo da pogledam, znači to je to, one business day, ok, i idem na confirm and send.
I sada mi naravno stiže na mobilni telefon ova poruka za potvrdu koju ću ja da ukucam. I samo da vidimo, jeste, već je stigla, svaka im čast. 4 i idem na prihvatam, nemoj da čuvaš, ok. I da vidimo šta se dešava. Kaže transfer booked. E sad, ovo bi negde značilo da bi ovaj transfer trebalo da se realizuje relativno uskoro, jer evo kao što vidite kada sam ušao na ovaj status details, znači piše transfer pending, znači već je primljena uplata, znači moja banka je već to prebacila, to je skinuto je sa moje kartice. Opet kažem, morate imati karticu koja je vezana za vaš devizni račun i novac se trenutno već prebacuje. Samo da vidim da li ja negde mogu da vidim statuse. Znači, complete get bank instructions, initiate transfer. Dobro, trigger deposit status i ovde mogu da odem na history. Samo sekunda. Ok, ja želim da idem na discard i želim ovamo da odem. I evo ga, znači, transaction status, znači, najavljeno je 500 evra na današnji datum i ja sam najavio transfer od 500 evra i PaySend bi trebalo da je to izvršio relativno uskoro, znači, ili će se izvršiti u narednih par minuta, tako da ću vam se javiti kada uplata bude procesuirana i kada uplata bude legla na moj račun. Ono što mislim da neću moći da vam pokažem jeste da neću moći da vam pokažem da je uplata baš legla na račun, jer ima tu neke stvari na Interactive Brokersu, zato što sam baš u toku nekog poteza, tako da neću moći sve da vam pokažem, ali čim stigne uplata, pokazat ću vam ovaj status gde će se vidjeti da se zeleni i da je sve u redu. Naravno, ako sve prođe kako treba. Tako da, ostanite još par minuta, jer evo, magijom editinga će to biti upravo sada. Gde ste ljudi? Sutradan je, ja sam kriv. Zaspao sam jer sam počeo proces transfera relativno kasno i nisam mogao da sačekam da se izvrši. Tako da, šta mogu da rezimiram? Znači, otvorili smo Interactive Brokers, preuzeli smo naše podatke, otvorili PaySend, preneli naše podatke i inicirali transfer. Ono što se desilo sinoć jeste da, naravno, vi možete potražiti promo kodove za besplatne transfere. Ukoliko ih ne nađete, provizija kod PaySenda će biti 1%, bez obzira koji iznos šaljete. Što je po meni ok, zato što onda možete da pošaljete i 100 evra, stići će, provizija će biti evro. Tako da, eto načina kako možete da šaljete i manje iznose na Interactive Brokers, a ne morate da čekate onaj prag da ispunite. Tako da, sada ćemo se prebacimo na računar i da vidimo kako to izgleda na samom nalogu. Vidjet ćete kao prvo jedan ovakav mail, znači stići će vam na mail potvrda da je PaySend poslao novac. A onda ćete kroz par minuta vidjeti, naravno ako ste sve dobro uradili, ćete na Interactive Brokersu vidjeti da vam se ovde ovaj deo koji se zove Buying Power i ovaj Excess Liquidity, da vam se povećao. Kod mene naravno to ne vidite jer bi to onda značilo da ćete vidjeti koliko imam novca na računu, a to nažalost ne mogu da vam pokažem. Uglavnom, ako niste menjali ovaj levi deo, odmah će se vidjeti da li je novac legao ili ne. Ono što ja mogu da vam pokažem jeste da odem na ovaj Transfer and Pay i mogu da odem ovde na Transaction Status and History. Tu kada kliknem, vidjet ćemo onaj naš transfer od juče, 500 evra, available for trading, available, novac je legao na račun. Bez odlaska u banku, bez dokumentacije, bez cimanja, bez bilo kakvih procedura, ljudi. Tako da, nadam se da ćete uspeti ovo da iskoristite jer je ovo način kako da izbegnete onu torturu na koju nailazite sada. To bi otprilike bilo to. Još jednom ponavljam, nemojte zaboraviti da ubacite onaj broj naloga i vaše ime jer je to zapravo ključni korak. Ako to ne ubacite, bit će problema, možda će Interactive Brokers vratiti depozit. To sada niko ne zna šta može da se desi. Znam ljude koje su zvali pa da
potvrde da su oni to poslali, nekima su samo vratili, verovatno zavisi na koga naletite. Tako da biste izbegli ovo, obavezno onaj broj naloga i vaše ime stavite u opis transakcije kada šaljete sa PaySenda. Tako da, eto, otprilike bi to bilo to. Možemo polako da odjavljujemo današnji video. I eto, ljudi moji, to bi otprilike bilo to što se tiče ove procedure. Molim vas, napišite mi ispod da li vam je transfer uspeo i da li ste konačno uspeli da izbacite ono mlaćenje i gubljenje vremena po domaćim bankama. Opet napominjem, ova procedura funkcioniše u ovom momentu snimanja videa, znači početak januara 2025. Možda se nešto promeni u budućnosti, ali ja to u ovom momentu ne mogu da znam, ali svakako pratim situaciju. To bi otprilike bilo to za danas. Nadam se da ćemo ovo koristiti i nadam se da ćete konačno uspeti da prebacujete novac ka brokerima i da investirate bez puno stresa. I jedna mala napomena samo ovako sada iz montaže. Ono što se javilo kao pitanje jeste kada završite prenos novca, obično će banka na vašem e-bankingu rezervisati nešto veći iznos, obično 3-4% više nego što ste preneli na Interactive Brokers, kao eto vid zaštite prilikom online plaćanja. Tako da nemojte da brinete, kada se završi prenos novca, banka će vam taj višak koji je rezervisan vratiti nazad. Tako da ne morate da brinete, nije vam naplaćeno više nego što treba. Kada se odlučite da želite da investirate i otvorite brokerski račun, pred vama će se u tom momentu naći čitav svet različitih finansijskih opcija i čitavo izobilje različitih mogućnosti. U takvom izobilju ponekada može biti jako teško da pronađemo ono u šta želimo da investiramo. Čak iako smo pre toga odradili svoj posao, informisali se do kraja i jednostavno imamo neku ideju šta bismo želeli, ali jednostavno zbog takve širine izbora ne možemo da pronađemo ono što se nama sviđa, odnosno ono što bismo želeli. Uglavnom, nekoliko vas je pitalo oko toga kako izabrati pravi ETF, kako identifikovati pravi ETF koji želimo na samoj platformi brokera i upravo će to biti tema današnjeg videa. U poslednje vreme primećujem da je mnogo veće interesovanje svih investitora, čak i onih nekih naprednijih, a ne samo početnika, u investiranje u indekse koji prate S&P 500. Tako da ćemo, to jest ne u indekse, nego pardon, u ETF-ove koji prate indeks S&P 500. Tako da, hajde da kažemo, za potrebe ovog videa, da želite da investirate u jedan ovakav ETF. Kao drugo, recimo, ja sam veliki pobornik akumulirajućih ETF-ova, pre svega zbog poreskih benefita, tako da, hajde da kažemo da želimo S&P 500 akumulirajući fond. I kao treću stavku, hajde da kažemo da želimo da investiramo u evrima. Ipak su evri ovde nekako najčešći kada je reč o devizama, ali ukoliko želite da investirate u dolarima, nije nikakav problem, nastavite da gledate video, shvatit ćete kasnije gde, šta i kako. Tako da, samo nastavite da gledate, ali za potrebe našeg primjera, hajde da kažemo da su tri ključne informacije, S&P 500, akumulirajući fond i evri. Sada, nakon što smo formirali našu investicionu ideju, red je da odemo na sajt koji se zove justetf.com. On je jedna baza svih ETF-ova i ovde ćemo pronaći tačno ono što nam treba. U ovom slučaju, evo ja ću ovde u pretragu da ukucam samo, ovako, S&P 500 i idem na ovo Show All Results. Sad, ono što meni još treba jeste da ja želim Use of Profit, želim da bude akumulirajući fond i ja ću sortirati po ovoj naknadi za upravljanje tako da mi prikaže prvo najjeftinije, odnosno najpovoljnije fondove. Ovaj prvi fond je ESG Leaders, njega ne želimo zato što to nije pravi S&P 500, ali evo ovaj drugi jeste i kliknut ćemo na njega. Ako se sećate onog videa borbe ETF-ova, ovaj ETF je bio pobednik one epizode sa ETF-ovima koji su pratili S&P 500 akumulirajućih fondova. Uglavnom, ovde sada vidimo sve informacije, neću se baš zadržavati previše na ovom delu, zaista sve možete da pronađete ovde, tako da
listat ćemo dole, ima svašta. Ono što nas zanima se nalazi ovde pri dnu gde se kaže listings. Sada, ovde vidimo sve berze na kojima je ovaj fond listiran, kao i valutu u kojoj se trguje i oznaku, odnosno ticker simbol na svakoj pojedinačnoj berzi. Šta je ovde zanimljivo? Recimo, ovaj fond možete kupiti na amsterdamskoj berzi u evrima, oznaka je SPYL. Šta još možete da uradite? Možete u Londonu u funtama, oznaka je SPXL. Pa onda možete recimo u Londonu u dolarima, oznaka je SPYL. Pa možete u Švajcarskoj u dolarima, opet SPYL. Nemačka ksetra u evrima, SPYL. Nadam se da vam je ovo sada jasno, da apsolutno isti fond može da bude prikazan, odnosno listiran na više berzi istovremeno. To je jako bitno. Vi zapravo kupujete istu stvar, samo na različitom mestu. I ponekada u različitoj valuti. Ono što stvara najviše problema jeste to da fond, na primer, u Švajcarskoj u dolarima može imati istu oznaku kao fond u Nemačkoj u evrima. Znači, SPYL je u oba slučaja i na nama je da pronađemo razliku na samoj platformi brokera. Sada, postoje načini kako da razlikujete ETF-ove na samoj platformi brokera. Evo, ja sam se prebacio na mog brokera, to je Interactive Brokers, njih koristim. I hajde da vidimo šta će se desiti ako ukucamo SPYL u ovo polje za pretragu. Znači, idemo SPYL i kao što vidimo imamo dva ponuđena rezultata koje nas zanimaju. Znači, ovo je naziv fonda, ali vidimo da ovde ima crtica i neka 3 slova. To je oznaka berze na kojoj se trguje. Evo za početak ja ću da kliknem ovde gde piše EBS. Kada kliknem ovde, otvara se grafikon samog fonda na berzi, na platformi brokera i šta je jako bitno? Ovde gde vidimo cenu po jedinici, piše USD, znači to je valuta u kojoj se trguje. I ovde vidimo švajcarsku zastavu, što znači da je ovaj fond na koji smo kliknuli zapravo ovaj fond koji je prikazan ovde na sajtu justetf.com. Druga stvar, da smo recimo kliknuli na, opet sad da se vratimo, da smo kliknuli na ovaj koji ima oznaku AEB, ovde će se videti da imamo sada cenu po jedinici, imamo eur i imamo holandsku zastavu. Što znači da je ovaj fond koji sada gledamo kupljen, to jest nije kupljen nego se nalazi na amsterdamskoj berzi i da je on prikazan u evrima. Tako da je ovo zapravo najbolji način kako možete da razlikujete fondove koji imaju isti ticker simbol na više različitih berzi, a da se pritom na tim berzama trguje u različitim valutama. Ukoliko se desi slučaj da recimo jedan fond ima listing na više berzi, a da se trguje u istoj valuti, onda vam zapravo i nije toliko bitno gde ćete ga kupiti, jer se kupuje u istoj valuti. U ovom našem primjeru je bitno, jer recimo ja želim da kupim u evrima i imam evre uplaćene na svoj brokerski račun, ja ću kupiti ovaj koji je na holandskoj berzi. Da imam recimo evre na brokerskom računu, a izaberem onaj koji je listiran u Švajcarskoj, u dolarima, onda će moj broker za mene izvršiti konverziju evra u dolare, a ja to apsolutno ne želim da se dogodi. Tako da uvek gledajte da kupujete fondove u onoj valuti koju imate uplaćenu na vaš brokerski račun. Uglavnom, mislim da je ovo idealno vreme da završimo današnji video, nema potrebe da bude nešto previše dug. U narednom videu ćemo se pozabaviti samim postupkom kupovine akcija preko brokera, čisto da vidite kako to izgleda. Danas je došao red da investiramo i odlučio sam da vam snimim konkretan postupak kako to sve izgleda u nekoj praksi. U prošlom videu smo pričali kako pronaći adekvatan ETF koji se traduje na određenoj berzi u određenoj valuti i recimo meni je danas po nekom
mom rasporedu došlo vreme da investiram u ETF koji prati indeks S&P 500 i odlučio sam da to bude u evrima na Amsterdamskoj berzi. Uglavnom, ako niste gledali prethodni video, obavezno pogledajte i njega, a mi se sada prebacujemo na platformu samog brokera, gde ćemo dalje izvršiti kupovinu jedinica ETF-ova. I evo nas sada na platformi brokera. Kao što ste vidjeli u prethodnom videu, ja koristim Interactive Brokers i danas ćemo kupiti jedinice ETF-a koji prati indeks S&P 500, mada će procedura za kupovinu akcija biti potpuno ista. Tako da ja ću sada ovde ukucati SPYL i kao što smo vidjeli u prošloj epizodi, ukoliko želimo da to bude u evrima, izabrat ćemo Amsterdamsku berzu, što ću ja sada da uradim. Evo ga. I sada imamo situaciju da imam ovde dugme buy, imam dugme sell, ja želim buy, znači ja želim da dodam na svoju poziciju. Tako da ja ću ovde ići na buy. I sada ovde imamo neke zanimljive stvari. Znači, kao prvo, ono što će biti najbitnije za nas jeste tip ordera, odnosno tip naloga koji želimo da pošaljemo brokeru. Ovde sada ima nekoliko opcija, ja ću se fokusirati na dva, a to su market order i limit order. Kao prvo, ajde samo da se vratim korak unazad, zaboravio sam jednu stvar, ja kao prvo želim da kažem da želim da kupim, da akcija bude glavna jedinica, a ne evri. Zato što kod ovog brokera možete da kupite u evrima i da jednostavno kažete koliku cenu želite i oni će to uraditi. Ja želim, meni je nekako jednostavnije, navikao sam da se radi o komadima akcija, odnosno o komadima jedinica. Evo recimo ja želim 90 i sada me broker pita po kojoj ceni, kako hoćeš da formiramo tu metodologiju. Ovde sada imamo limit order, imamo market order. Dva najbitnija i dva najpopularnija po mom mišljenju. Ove ostale možete koristiti, ali mislim da će to biti jako retko, tako da ću se ja danas fokusirati na ova dva kao najbitnije. Kao prvo možete da uzmete market order i da kažete da jednostavno broker kupi one akcije, to jest akcije, ovaj broj koji ste izabrali, po trenutno aktuelnoj tržišnoj ceni, odnosno tržišnoj ceni koja će biti aktualna u momentu kada se berza otvori, ako kupujete, to jest ako ispostavljate nalog kada je berza zatvorena. Ovde je jako bitno da će Interactive Brokers sam po sebi zahtevati da ostane neka određena rezerva na vašem novčanom računu. Znači, ako imate 1000 evra na računu, vi ne možete svih 1000 evra investirati kroz market order, zato što broker želi da se osigura da ukoliko cena naglo skoči, da jednostavno vaš market order može da se realizuje, čak iako je cena malo više od onoga što ste vi vidjeli u momentu kada ste ispostavljali nalog. Zbog ovoga smatram da je ovo baš neoptimalno, i ja jako volim da stavljam limit order. I recimo ja ću sada izabrati limit order, gde u slučaju kupovine mi sada postavljamo cenu i kažemo brokeru ukoliko je cena jednaka ovoj koju kažemo ili niža, kupuj. Ukoliko je više od toga, obustavi kupovine. U slučaju prodaje važi sve obrnuto. Znači prodaješ sve dok je cena viša od ovog limita koji mi postavimo. Tako da, ja ću reći limit i recimo da ću da kažem 12.08, na primer, ovako. Znači, ako sada pogledamo, ja sam postavio cenu od 12.08, a trenutna cena je 12.07. Ovo znači da ću ja de facto postići ponašanje kao da je reč o market orderu, sa tim što sam ja postavio gornji limit iznad kojeg broker ne sme da ide, zbog čega broker od mene sada neće tražiti onu rezervu koja se javlja kod običnog market naloga. Tako da zapravo ja unosom limit naloga zapravo postižem efekat kao da je reč o market nalogu, samo eto izbegavam da mi ostane ona rezerva na računu. Tako da sada ću probati recimo da kažem trajanje naloga, isto šta je bitno, ja uvijek izaberem good till cancel, znači sve dok ga ja ručno ne odbijem, jednostavno ne želim da istekne nalog sam po sebi.
i kažem outside regular trading hours, ne, ostavit ću sve kako jeste. I sada možemo da idemo na ovaj buy order. I ovde kaže, dobro, onda ćemo ovako, samo da vidimo, onda ćemo reći 89 ipak, dobro. Tako da ću umjesto 90 samo staviti 89, čisto da ispucam svu gotovinu koju imam na računu. Idem na buy order i kaže your order is pending, što znači da berza u ovom trenutku nije otvorena. Ja nisam izabrao ono outside regular trading hours i ovaj order čeka, postavljen je u sistem kod brokera i čim se berza otvori, najverovatnije je da će ovaj nalog biti realizovan. Uglavnom, to bi bilo to što se tiče današnjeg videa. Nadam se da ste vidjeli ono što vas je interesovalo i da ste vidjeli da ovo nije nešto previše komplikovano i da ovo možete uraditi poprilično jednostavno. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno pišite ispod. Naravno, šta god da treba, tu sam, a mi se vidimo sljedeće nedelje u novom videu. Pozdrav!